Pa naravno da se sećam. To se ne zaboravi. Mislim, sećam se svega. Sećam se jako dobro momenta kad se autovala. Kako da ne, sjećam se, s obzirom da ja nisam moja kćerka, bila jako mlada kada se to desilo, sa nekih možda svojih 16-17 godina, i mogu reći da je taj dan ostao u mom sjećanju kao jedan vrlo neobičan dan. Kako je bilo? Pa njoj je najteže bilo. To su roditelji koji do neke mere prihvataju svoju decu i oni na terapiju dođu sa pitanjem šta oni mogu da urade pa da situaciju načine boljom ili manje teškom. Sad ta njihova pitanja se ne tiču toga da se dete promeni, najčešće se tiču toga kako da oni sa detetom ispregovaraju, da ukoliko je dete lezbijka ili gej, njihov identitet bude što manje vidljiv. Znači to kako da se sad mi dogovorimo da ti budeš to što jesi, ali da nas svet zbog toga ne zamrzi. Oni u stvari prvo kreću od te ideje, dobro, ali ako se ja ne autujem, ja i dalje mogu da imam neki život koji je samo skriven. Znači neka vrsta dvostrukog života. Mi kako radimo i kako vreme prolazi, ljudi to najčešće počinju da nazivaju dvostrukim životom, koji u jednom trenutku postane nepomirljiv. Znači ta dva života se ne mogu pomiriti jer emotivni ovaj život koji se tiče seksualne orijentacije, sada kada pričamo o lezbijkama, gejevima ili biseksualnim osobama, znači njihova seksualna orijentacija, emotivni život, romantični odnosi, u stvari počinju da imaju sve veću težinu. Što više odrastamo, to prosto tako i biva. I to počinje da bude nepomirljivo sa potrebom da porodica u tome učestvuje ili uopšte sa potrebom da skrivanje prestaje. I kada se taj konflikt, kada on sazri, onda u stvari ljudi počnu mnogo otvorenije i zrelije da razmišljaju o tome šta mi autovanje donose. Znači rizici od autovanja, od raznih gubitaka u stvari počinju da budu da imaju sve manju težinu, ne u smislu emotivne povrede, ako stvari krenu naopako, ta povreda jeste velika, ali ovaj kapacitet ja to ipak mogu da preživim i da nađem način da se sa tim nosim, on se sve više povećava. I sad to tako kad pričam, to u stvari ima veze i sa godinama deteta, u smislu da što je dete starije, taj će kapacitet njegov da može da se izbori za sebe, čak i kada ako porodica loše odreaguje, on prirodno raste, kako ljudi završavaju škole, fakultete, zapošljavaju se, pronalaze socijalnu podršku u nekim drugim aspektima, sa prijateljima, partnerima i tako dalje. U tom smislu grade neku zajednicu koja ipak može da izdrži čak i ako se ta povreda odbacivanja od strane porodice desi. Ako idemo sa tom stereotipnom pričom da roditelj sazna tako što mu dete kaže, onda je to bolja situacija. Mnogo je gora situacija kada roditelj sazna tako što čeprka po detetovim intimi, stvarima, dopisivanjima, šta god, pa onda tamo nađe informaciju koju potencijalno dete uopšte nije bilo spremno da podeli. Možda još i gora situacija od toga je u stvari da roditelj sazna tako što mu neko kaže. I naravno ako mu to neko kaže na jedan negativan način, u smislu ogovaranja, upozoravanja, priče o tome, znaš šta se strašno dešava sa tvojim detetom, gde je viđeno i tako dalje. Moje autovanje moje majci, pošto moja mama samohrana majka, se desilo u augustu 2012. godine, znači finog staža autovanja. Na jedan jako simpatičan način, moja mama je peglala veš. Ja sam bila za kompjuterom i kao... S obzirom da je ona to tako spontano rekla, sve ono što je trebala da kaže, ja sam to tako spontano sve saslušala i... Okrenula sam se i rekla joj, mama, ja mislim da sam sad zaljubila u djevojku. I mama je uzela peglu, minuta tišine, i nastavila peglati veš, a ja sam se samo okrenula prema kompjuteru i pustila neku muziku. Tu je se sva priča završila. Međutim, vjerovatno je to bio prvobitni, ajde ako kažem šok, pregruba je tu riječ, vjerovatno neka prva nepoznata stvar koja se desila i za koju treba vremena zaista da se isprocesuira, da se tu negdje primi nešto novo, neki novi pojam, neko novo razmišljanje u tom smislu da bi mogla se čitava situacija sagledati na jedan najbolji način. Ja sam pretpostavljala, nisam imala potvrdu, naravno, ali njoj je bilo najteže i bilo mi je jako žao.
Iskreno, bio je vrlo emotivan trenutak, ni malo lak, i kada želiš nešto da kažeš što te muči mnogo, onako što kažeš što ti je na duši, treba to izgovoriti, treba to prelomiti i nije to uopšte lako. To se naravno sve videla na njoj, mislim, ja je poznajem. Jako, jako emotivan trenutak za obe nas. Sve je to bilo okej, mislim, posle, ali eto, samo taj trenutak da se to izgovori, to je cela, da kažemo, bila neka poenta svega toga. Ali ne sjećam se baš kako je došlo do toga da joj ja kažem. Mislim da me ona možda pitala kao da li se viđem sa nekim i onda sam ja nešto rekla. Samo se sećam da sam dosta plakala, da je bilo emotivno. Da, mislim, ona je prihvatila je to okej. Rekla je da je bitno da sam ja srećna i da tako te neke majčinske stvari. Kada sam imala 16 godina, živela sam sa tatom. Moja mama je bila teško bolesna i nepokretna, te je živela u domu, a tata i ja smo živeli sami. Moj tata je video koliko često se ja viđam sa devojkom i mislio je da je ona samo najbolja drugarica, sa kojom se baš često družim. Ali ja sam mu vrlo direktno predstavila svoju devojku kao devojku, da se zvanično upoznaju. Prvo je tata bio iznenađen i šokiran, a onda je postao vrlo težak, nepristupačan. On do sada to još nije prihvatio. I onda dođe trenutak, zato što sam ja bliska s mojoj majci. I oduvek smo bili, zato što je moja majka jedna divna osoba. Zato što je uvek znala da sedi kao sa tobom, da kao da tebe isluša, ali da te isluša ono sa cilj da ona tebe razume. I onda se desi trenutak da ja sednem s mojoj majci i ja kažem, mama, čuj, ja sam se zaljubila u devojčicu. I mislim da je najviše kao iz panike rekla, ne, to ti je tebi samo faza. I u trenutku kad je ona to rekla, ali nije bila neka burna reakcija kao nije, da je bilo kao, ne možeš ti to, ne može to tako, to nije u redu. Nikad nije rekla išta od toga, samo je bilo kao, okej, razumem, ali ti je samo faza, kao proći ćete. U tom trenutku kad je rekla kao, ali to je samo faza, ja sam kao prestala da slušam. Zato što sam ja znala da nije. I samo kao isključila se iz tog razgovora. Kompletno. A ocu se nikad nisam autovala. I nikad neću. Najvažnija i najveća podrška u mom životu pored tate je bila moja tetka, Marija. Ona je bila najbolja žena koju sam ikada poznavala i bila mi je kao druga baka. Nisam joj direktno prišla da joj kažem šta sam ja, ništa tako. I jednom me je pitala, kako ti je devojka? Ja sam bila potpuno šokirana, primetila je. A onda je samo rekla, bitno je da si srećna i ništa drugo. Od tada se naš odnos dosta promenio i postale smo jako bliski. Sa njom sam mogla otvorenije da pričam o svojim osjećanjima i bukvalno o svemu, dok sa tatom ne mogu. Sa njim pričam o drugim stvarima, tipa o školi, poslu, ali ne o privatnom životu. A tetka je bila neopisivo dobra žena i velika podrška. Možda ona nije bila ni svesna koliko je to za roditelje bilo sve, da kažem, su sve bili neki kao šokovi. Nije dobro reći šokovi, ali tako neke situacije pred koje nas je stavljala. Prosto šta sad, izbori su izbori, to smo se trudili da poštujemo. Kada je došla jedan dan meni i rekla, mama, ja imam devojku, ja sam rekla, okej. I pretpostavljam se ona iznenadila, videla sam da je strašno stalo da ja to prihvatim i posle je to rekla. Imam muža, nekako nismo bili u istom trenutku prisutni i on je na isti način odreagovao. I eto, izostalo je možda neka drama ili tako, mi smo to najnormalnije prihvatili. Što je reakcija manje intenzivna, to bolje, naravno, zato što ta prva reakcija koju roditelji imaju, ona stvarno
nažalost, ima moć da obeleži, da zaseče odnos, da ga rani. I sad što roditelji negativnije reaguju u tom prvom trenutku, to će biti teže reparirati. Zašto? Zato što dete dođe iz te pozicije, ali ja želim da budem iskrena ili da budem iskrena i želim da budeš uključen u moj život i želim da znaš šta mi se dešava u životu, a roditelj na to izuzetno negativno odreaguje. Znači potreba deteta je vrlo velika i vrlo ranjiva i onda je i kapacitet loše reakcije roditelja da nanese tu povredu u stvari veliki. I sad naravno da nijedan roditelj ne razmišlja o tome. I oni i kada razmišljaju o tome, razmišljaju te kasnije. Nije veliki broj ljudi za bilo šta u životu koji može baš tako jako svesno i prisutno da razmišlja, posebno kada je ovako osetljiva tema u pitanju, je da roditelji nakon te inicijalne reakcije, to je reakcija u kojoj je potrebno vreme. I sad to vreme stvarno može da varira. Negde je prosek oko 6 meseci, recimo, da bi trajala ta prva reakcija nekog šoka. Naravno da ne traje ona za sve toliko dugo, ali što ona duže traje, to može doći do većeg udaljavanja u odnosu, jer uglavnom kada su roditelji u toj fazi, ono što se u porodici dešava je da je informacija saopštena i da je ona ostala da visi u vazduhu. Znači, ako roditelji ne odreaguju izuzetno negativno, već imaju neku drugu vrstu primerenije reakcije u smislu dobro, ok, moram sada razmislim ili šta god, to tako ostane neobrađeno da visi u vazduhu, jer roditeljima zaista i treba vreme da razmisle. Šta god da nam se u životu veliko desi, jedna mudra reakcija je da stanemo pa da razmislimo o tome. Što se duže razmišlja, rizik je za dete da će to sve više dete da percipira kao povredu ili kao odbacivanje, jer ja sam rekla nešto što mi je važno ili rekao nešto što mi je važno, a tebe nema da na to odreaguješ. I tu isto ako se preterano odlaže razgovor koji sledi nakon davanja prve informacije, u stvari može da dovede do udaljavanja gde nikome tu nije namera da se udalji, ali pošto stvari vise u vazduhu, onda dođe neminovno do udaljavanja. Ako ne možemo nešto da pričamo, onda tu nastaje distanciranje. Tokom taj period kad je moja majka znala, znači taj jedan trenutak autovanja do dan danas je bio putovanje. Zapravo sam očekivala možda i goru reakciju od toga. Meni iskustvo pokazuje da u stvari ipak ljudi i istraživanja, ali uistinu u Americi, da ipak najveći broj roditelja ne odreaguje tako drastično, da strah kod dece zaista jeste da u najvećem broju slučajeva da će roditelji drastično odreagovati, ali da roditelji na kraju ne odreaguju tako. Ne pričam sa tatom o tome. On je vrlo religiozan i ima drugačije mišljenje. Niko ne može da promeni njegov stav i način razmišljanja, tako da o tome više samo ne pričamo. A sem toga, tata i ja imamo dobar odnos. I onda zapravo je prošlo par dana i da su zapravo mama i ja počele da imamo i konverzacije na tu temu koje u početku i nisu možda bile u najljepšem nekom svjetlu, jer je to za mamu bio šok. Znači, trebalo je vremena da ja tu misao približim sebi i da shvatim u suštini šta je meni moje dijete rekla. Da kažem da sam bila baš najsretnija, pa i nisam. Da je sve prošlo bez problema i nije. I mislim da je tu i negdje i prirodno da nešto što je do juče bilo nespojivo, da bi se napravila jedna cjelina. Mislim da je to sasvim jedan prirodan tok da procesuiranja nečega novoga, da posložimo sebe i dok tu ne dođe da imamo te talasanja, kako ja kažem, da bi došlo, da bi se iskristalisalo ono što je najbitnije i što je najbolje i za jednu i za drugu stranu. Znači, kažem jednu drugu, mene kao roditelja i mog djeteta kao s druge strane. Ono što se dešavalo, što je možda bio i negdje i faktor sreće, to je znači bilo 2012, ja ću biti samo još 1 godinu kući kao u srednjoj školi, ja ću na fakultet i došlo je do jednakog i fizičkog razdvajanja mene i mame, gdje su mi zapravo na jedan odvojen način u smislu da svaka ima svoju privatnost prolaženja tog procesa prolazile, da bi kroz nekoliko godina
negdje počeli otvorenje o tome pričati. Šta to znači, šta je zapravo LGBT zajednica, kako funkcionišu odnosi LGBT zajednici, da to nije sve zapravo ili kako se predstavlja u tom nekom periodu da je to nešto i okrutno, da tu ima zapravo jako lijepi priča, da zapravo i tu je raznolikost odnosa kao što je s straight vezama. I onda sam zapravo primijetila jedan moment da je moja mama počela više istraživati, više čitati, više slušati razne dijaloške emisije i početi mene više propitivati u smislu da joj objasnim neke stvari. Tu je taj jedan proces od nekih, pa mogla bi nazvati 6 godina. Ja sam kroz to sve prošao mnogo lakše nego Olja, jer ja nisam bio tu. Bio sam pomeren od sve te njenog razmišljenja, kako ona sve to doživljavala i kako je to Tijana prošla. Ja, nažalost, nisam bio tu u tom periodu kada je Tijana odrastala. Koliko je Tijana imala godina? Ona ima 10 godina kada sam ja otišao da radi na prekookeanski brod, jer nisam prošao kroz taj period sazrevanja i odrastanja. Ali s tim što sam bio pomeren i što živim u nekom drugom i radi u nekom drugom okruženju, kada me to Olja saopštila, mi je to bilo kao okej. Najnormalnije, zato što tamo dosta i kolega i gosti koji dolaze su kako je gej. I to je za mene nekako najnormalnija stvar. Znači, ako zanemarimo ovaj deo da se dešava neka vrsta nasilja, veliki broj roditelja koji ostaje tu, oni u stvari mogu da uđu u pregovaranje sa detetom, u smislu ajde da se mi dogovorimo, i sad to je onaj deo gde otprilike oni mogu i da dođu na terapiju. Ajde da se sad mi dogovorimo kako ćeš ti da budeš gej, a da to ne ugrožava našu porodicu. Sad ta potreba roditelja da se zaštite uprkos identitetu deteta, ona je detetu poznata, iako da dete u tim trenucima uopšte ne vidi. Znači, svaka LGBT osoba koja je prolazila kroz proces samospoznaje imala onaj period kada je spoznala šta je, ali je bila izuzetno oprezna povodom toga kome govori da bi se zaštitila. Sad, to je ista ta potreba i kod roditelja, s tim što razlika u tome što je sad dete spremno da ceo svet zna, jer ako znaju roditelji, okej mi da ceo svet zna, a roditelji su na samom početku tog procesa i tu postoji ogroman disbalans. Što je dete mlađe, znači što je dete više adolescent, to će u stvari biti spremno na manje kompromise. U toj fazi pregovaranja takođe su ponašanja mogu da budu razna. Od toga, ali da, evo, neko ne zna, tetka ne zna, baba ne zna. Znači, kogod do toga da to je sve u redu, ali ja tebi, evo, neću davati novac ako ti se budeš ponašao ovako ili onako. Ako ti to kao gej muškarac budeš izlazio, imao dečka, ovo, ono. Pa, recimo, kad se ona autovala, ja sam pomislila, sad mene pitaju ljudi kao, je se ona udala, je li ima unučića i tako, to je sad to doba. I sad ja procenjujem, ja kažem, ne, ona ima devojku i ljudi obično kažu, okej, znači, nije mi se desilo da je neko, normalno da kažem, nije mi se desilo da je neko nešto kao jako se zgranuo, ne. Uglavnom su komentari bili, ja sam se čak iznenadila koliko su bili pozitivni i podržavajući. Moram priznati. Da li je to zato što ja se s takvim ljudima družim, prosto zato što su oni slični meni, ali sam očekivala možda malo, ako ništa drugo, bar ćutanja, kao sad neće da me povrede, ali ko zna šta misle. Ne, oni su baš izraženo govorili, samo ako je ljubavi, nema veze, ko okej. Znam da sam baš i ja pomislila, biti. Vjerovatno iz tog stava, zakažem, tu je kod mene prečutno, sa par osoba, koji smo je direktno pitali, direktno sam razgovarala i to je bilo presimpatično iz razloga upravo ovo što ljudi ne znaju, nisu edukovani. Pa su mnogo i mene stvari, pa kako ovo, pa kako ono, pa onda na kraju kaže, ajte vi Boga te pitajte to sve, a nisu ja, ona puno bolje to zna nego ja. Što se tiče našeg, da kažem, nekog kruga prijatelja, ajde prvo da počnemo od porodice, to je po meni najbitnije, ne sama porodica, znači njen otac i brat, nego tu sad ima ujaka, sa jedne i sa druge strane, niko nije, znači, imao reč osude, apsolutno. Tu nema šta sada ja tu nešto da krijem ili sad da kažem, znaš, niko nije.
A jeste? Ne. Stvarno, niko nije imao reč. Što se tiče prijatelja mojih, onima koji znaju, kojima sam rekla, isto. To je taj trenutak tog preloma kada znaš, da prelomiš, da kažeš prijatelju, prijateljici u razgovoru, moje dete je... Ne, naprotiv, našla sam totalno razumijevanja. Nikakvu osudu, nikada nisam imala bilo kakav neki incident, neku reč pogrešnu, nešto da je bilo u tom smeru. Znači, potpuno jednom prihvatanje i razumijevanje. Nikada nisam ni sebe, ni decu moju, niti nikada nisam vikala, znaš, moje dete je ovo, znaš, moje dete je ovako, moje je ovo, moje ono. Ne, nisam u tome. Oni će sami pokazati sa svojim životom i stavom. Ja ne istrčavam da ljude za ruku hvatam, kada moja ćerka ima devojku ili ne znam, ima gej vezu, nego prosto ako neko pita, ja onda kad dođemo do toga kažem i kažem nikad mi se nije desilo da doživim neku neprijatnost ili čak i da osetim, ne mora biti izgovoreno, da osetim neku vrstu kao... Trudim se da, prvo ne budem u društvu takvih ljudi koji su koji osuđuju, znači onako što, jer neki put ne mogu da se raspravljam sa njima, da sad ja sa njima sad objašnjam to cijelo priča, kao dajte ljudi, ali ako imaš neki ljudi koji samo imaju malo drugačiji stav, onda pokušam da im kao ljudi, to je najnormalnija stvar, ali ako neko baš onako, što se kaže, naši ljudi zadrti i totalno protiv, znaš, pokušam da ih ignoriš, ne mogu da budem u takvom društvu. To pregovaranje može da ide i do nivoa da roditelji u stvari pregovaraju i oko toga da se dete promeni. Znači, ako roditelji imaju uverenje da su oni nekom svojom greškom doveli do toga da im dete bude gej, onda je logičan sled da onda oni mogu nešto i da urade pa da dete vrate na pravi put. Dok god roditelji ne prihvate stabilnost gej identiteta kod deteta ili lezbijskog identiteta kod deteta, dotle će oni u stvari biti stalno u tom iskušenju da nešto urade pa da vrate dete na pravi put. Sad to vraćanje deteta na pravi put, ono stvarno zvuči odurno i odvratno iz perspektive deteta. Međutim, realnost je takva da u stvari ja ne bih voljela, na primjer, da je moje dete LGBT u Srbiji, mada nigde, ali sad smo u Srbiji ili na Balkanu i ja mislim da je to stvarno jedna loša stvar za kvalitet života i za blagostanje, stvarno ne treba biti LGBT. I sad, ako sam ja brižan roditelj, onda ću ja u stvari želeti da ja napravim situaciju gde moje dete neće da pati, dok koliko god je u mojoj moći. I ako ja mogu da napravim situaciju da moje dete ne bude gej, onda naravno da ću ja to i uraditi jer sam ja brižan roditelj. Ovo je priča mog tate. Ja sam otac 2 djece, blizanci. Sjećam se velike sreće i straha koji sam osjećao pri njihovom rođenju, koje li ćemo izazove imati sa njima i kako ćemo se snaći. A ni slutit nisam mogao šta nas sve čeka. Kada mi je moja kćerka prvi put rekla da je lezbijka, nisam znao šta da mislim. Srce mi je bilo ispunjeno strahom, tugom i vjerovatno najviše stidom. Bilo je to vrijeme kada sam vjerovao da znam šta je ispravno i da je svijet crno-bijel. Nisu me zanimale nijanse, a ljubav je bila nešto što je trebalo da se poklapa sa normama društva koje sam poznavao. Reakcija koju sam imao tada je bila bolna i nesvjesna. Svoju kćerku sam poslao na konverzivnu terapiju, vjerujući da će joj tako pomoći da se izliječi od nečega što sam smatrao pogrešnim. I dan danas mi se ta odluka uvlači pod kožu i duboko žalim za njom. Uradio sam to vođen strahom, a ne ljubavlju i razumijevanjem. Iako mi je moje dijete oprostilo, mislim da sebi neću moći doživotno oprostiti. Kako to sad opisati? Znaš kako, ja ću da govorim samo u moje normalno ime, to je moje dete.
meni je najbitnije da je ona sretna. Šta god, kako god. Znači, naravno, u granicama podrazumemo neke normalnosti. Jeste meni bilo teško u nekim trenucima, čak sam u tim prvim onim naletima, kažeš, ja sam sebe preispitivala jako puno, da li sam ja pogrešila? To uvek, ja sam takva, da li sam ja kao roditelj ili kao majka pogrešila u nečemu? Onda ti sedneš, razmisliš, vidiš, ok, nisam, to ja moram zbog sebe da uradim. Znači, ja nisam ništa. Sad, razmišljaš, da li je ona bila drugačija kao mala, kao dete? Mislim, sad, to su neke banalne stvari, totalno su možda i nebitne, ali ti pokušavaš sebi nekako da objasniš kao zašto to nije nešto što je, eto, tradicionalno. Ali da nije bilo lako. Nije jednostavno, moralo je se tu ići korak po korak i prelaziti stepencu po stepencu, da budeš društveno prihvatljiv, da se paralelno s tim nikom ne pravdaš, niti opravdavaš. Ali eto, Bogu hvala, ja kažem opet, nije to prošlo sa nekim radikalnim problemima. Prvo da pretpostavljam da je ljudima onako poprilično čudno da ja mogu javno govoriti o tome ili da nisam može javno govoriti o tome, ali ja ne smatram da je to nešto zločasto, da je to nešto ružno, da je to ovo jednostavno jedna istina koja je takva kakva jeste i koja se treba samo prezentovati na pravi način, bez osuda, bez predrasuda prvenstveno, i da se prevaziđu zablude koje nam neko iz svojih društvenih normi nameće, da je ovo sad što ja činim nepravilno. Ne u smislu identiteta i tog autovanja, više u smislu brige da bi možda to u ovom našem realno jezivo tradicionalnom društvu moglo da donese neke probleme koji su bukvalno od fizičkog napada, maltretiranja. Znam da je ona bila izložena kroz digitalni svet raznim odvratnim optužbama i ja stvarno sećam se kad jednom je čitala te komentare da sam bila šokirana i da sam pomislila, Bože, šta ona sve trpi, kakva je tu potrebna snaga i hrabrost da se to izdrži. To je ono što, recimo, da kažem kao majka, žao mi je da moje dete je tome izloženo, ali to nekako ne može se odvoji očito jer je naše društvo užasno tradicionalno, ali mislim da ni druga nisu mnogo bolja, bez obzira što možda formalno su, ne znam, doneli neke zakone, u suštini ne. Mislim da u suštini ne. To je nešto što ko zna kada, bez obzira što otkad je sveta i veka postoji, i dalje nije prihvaćeno. Mislim, zaista prihvaćeno. Rota je prvenstveno ima taj instinkt zaštite svoga djeteta. Sebe, da kažem, nije nikod, ne to prošlo tek tako glato, ne, koliko se čini kroz taj razgovor, ako je zbog čega bio sukob između mene, a Anise, dok nismo došli do tu svog nivoa, je bilo taj moj strah kako živjeti sa tim. Pa sad, dokle god roditelji veruju da su oni nešto loše uradili pa im je dete postalo gej ili trans, dotle će njihove emocije pratiti njihovo uverenje. Da li će se oni ljutiti na sebe, da li će oni biti izuzetno tužni, skloni tim nekim depresivnim mislima ili stanjima, osjećaj bespomoćnosti, da li će se jako kritikovati, da li će se sramiti svojih postupaka, iako ne znaju nužno koji su to postupci. Znači, na primjer, mame redovno dođu sa tim narativom da li sam ja sada, ako je sin gej, da li sam ja sada njega previše držala u svoje skute. Znači, dok god roditelji veruju da je nešto što su oni pogrešno radili, oni mogu i da se srame, to može biti, to je očekivana reakcija. I dok god roditelji bivaju zaglavljeni u tom osjećaju srama, dotle će oni biti neće razgovarati s ljudima, neće biti spremni da se otvore, moguće da će se i oni distancirati od svoje sredine iz želje da poprave stvari, da u stvari priznaju tek nakon što se stvari poprave kad se dete vrati na staro. Sad, u smislu jezika koje porodice koriste,
to nazivanje autovanjem dete mi je priznalo, u stvari ima tu primesu da je dete nešto skrivilo pa je priznalo. Znači mi i u tome kako porodice pričaju o identitetu deteta člana, mi možemo da čujemo do koje mere, u stvari sa kojim temama se oni tu još uvek bore. Znači srami se onaj koji je kriv u tom smislu. Tako da, roditelji mogu da iz tog svog osjećaja krivice ili osjećaja srama da u stvari učine situaciju još komplikovanijom time što se ne otvaraju, nisu spremni i dalje nekako vrše pritisak na dete, da se dete sakrije, da se dete oceli, da ode. Znači ako u pitanju manja sredina pa još postoji mogućnost da se školuje negde ili se već školuje negde, onda je u stvari za roditelje to može da bude i lakše, da drže stvari na statusu quo, da se lakše prikrije informacije o tome zašto je sin oženjen ili ćerka neudata, jer eto tamo je negde u velikom gradu, a ni oni nama ni ne pričaju šta radi. To su razne neke fraze koje se nude okolini, koje dolaze u stvari iz straha od toga da će nas naši najbliži odbaciti. I to i jeste realan strah za roditelje, isto onoliko koliko je realan strah i za dete. I jeste neko pitanje odluke s kojom oni roditelji koji žele da nastavljaju dalje da koračaju kroz taj proces prihvatanja, u stvari će se u jednom trenutku suočiti, jer da li je meni važnije da ja budem dobar roditelj svom detetu ili ja u stvari želim da ostanem uklopljen u svoju socijalnu sredinu i to nije uopšte laka odluka. To stvarno je biti odbačen, a svesno donositi odluku da budeš odbačen time što ćeš već nešto živjeti autentično. To je izuzetno nemila odluka i dobra stvar u celom tom haosu je što su i roditelji i dete u jednom trenutku tu odluku bili pred njom. I u stvari jedni drugima mogu da budu jako veliki resurs ukoliko se od starta radi na tome da postoji komunikacija. Čak i ako ta komunikacija nije otvorena komunikacija o seksualnoj orijentaciji ili rodnom identitetu, izuzetno je važno da se odnos ne prekine, da odnos nastavi da ima svoje rituale u smislu to kuva se sarma, nedeljni ručak, šta god da su porodični rituali, gleda se TV, da se te stvari, ta uporišta porodičnog života, da se ona očuvaju bez obzira na to koliko zna da bude teško, jer što se ona više čuvaju, to se više čuva odnos i to više postoji šansa da se taj odnos vrati na staro, da se popravi, da se produbi i tako dalje i tako dalje. Što ljudi su manje spremni da učestvuju u ritualima koji nekako grade taj odnos, bilo roditelji, bilo deca, to je u stvari povreda veća. To je poruka, odbacujem te, ne možeš više da učestvuješ u porodičnom životu, ona je veća i izraženija i to se više odnos narušava. Dugo sam pokušao da ih promijenim, a zapravo sam bio taj koji je trebao da se promijeni. Ti prvih godina bila je teška tišina. Moja kćerka je bila povučena, a naš odnos se pokvario. Tada sam sebi postavio pitanje kako sam mogao da uradim nešto tako loše. Kako nisam vidio da ona nije drugačija, nego jednostavno ona sama. Ista ona mala djevojčica koja se bojala mraka, ista ona kojoj sam koljena u zavoje motao dok smo zajedno učili da vozi biciklo, ista ona nad kojom sam noćima bdio kada je bila bolesna, ista ona koja je svaki put kada je bila preplašena trčala meni u zagrljaj. Prošlo je 10 godina dok nisam počeo da preispitujem svoja uvjerenja. Prošao sam kroz proces suočavanja sa sobom, sa strahovima i nesigurnostima koje sam nosio, sa društvom koje me oblikovalo i sa sopstvenim predrasudama. Na kraju došao sam do zaključka da ljubav nema uslove i da nema ništa vrednije od toga da volim i podržim svoju kćerku bez obzira na sve. Ali prava promjena u meni se desila kada sam uz njenu dozvolu odlučio da se otvorim pred svojom porodicom. Prvi put sam naglas prevalio riječi moja kćerka je lezbijka. Sjećam se te knedle u grlu iz straha dok sam čekao njihovu reakciju, ali je to bio trenutak u kojem sam konačno pronašao mir. Kada sam konačno prihvatio svoj identitet roditelja LGBT osobe, šta god to značilo, znao sam da je to dio mog putovanja, ali nisam mogao da predvidim koliko će to promijeniti moj svijet. Jedan od najtežih trenutaka u tom procesu bio je suočavanje sa gubicima koje sam doživio. Mnogi ljudi koje sam smatrao prijateljima
oni koji sam poznavao decenijama, odjednom su nestali iz mog života. Neki su prestali da komuniciraju sa mnom, drugi su izbjegavali bilo kakve razgovore o tome. Ljudi sa kojima sam dijelio životne uspone i padove sada su okrenuli leđa meni, a često imaju ćerke. Bio je to udarac koji nisam očekivao. Razmišljao sam o tome, pokušao da shvatim, ali nisam mogao da ne osjetim gubitak. Pomislio sam da možda nisam dovoljno radio da im objasnim, da im pokažem, da ih uputim. Iako volim svoju kćerku, gubitak tih dugogodišnjih prijateljstava me duboko povrijedilo. Ali sam znao da nije ona kriva, niti sam ja kriv. Dođe onaj trenutak gdje ona vidi da nije faza više. Kao već sam kao 20 godina. Jako duga faza mog života. I onda ona promijeni pristup i nije više kao da probaš muškacima, nego kao donesi devojku kod kuće. Hoću da je upoznam. Pozovi tvoja devojka. Ručit ćemo zajedno kao. Moja majka je oduvek, od kad sam se ja autovala, oduvek je samo postavljala pitanja zato što je željela da nauči. Zato što je htjela da razume, da može da mene prihvati. I tokom ceo tog do dan danas postavljanje ta pitanja tipa a šta sad, a ko sad, a šta to znači, a šta je transmuškarac, je to muškarac koji je ne muškarac, je to šta je trans žena i kao pogubi se žena u svi ti novi terminologije, kao svi ti novi termini. I imali smo jedan taj edukativni razgovor gdje ja kao objašnjavam trans muškarac je muškarac. I onda dođe jedan trenutak gdje ona samo mene okreće se i kaže kao I will always love you i you will always be my daughter or my son. I to or my son tako je ostalo sa mnom. I nosim ga sa sobom. I meni je to puno značilo. I meni je to do dan danas tako neko kao mini zagrljaj. Jedna mini zagrljaj od majke koju mogu da ponesem sa sobom. Danas mogu sa sigurnošću reći da je ona moj najveći ponos. Moja kćerka je briljantna, humana, pametna, svestrana i nevjerovatno hrabra. A bez obzira na sve to, najvažnija stvar koju bih želio da zapamti i da joj kažem na sav glas je i da nisi tako pametna, humana, svestrana, da si samo lezbijka, meni vrijediš. Tvoja vrijednost nije u tome što je tvoj identitet ili ko si, već u tome što si ti. Moje dijete koje volim bezuslovno. Znam da ne postoji ni jedna greška koja može izbrisati ljubav koju osjećam prema njoj. Nekad stvari ne moraju ni da se kažu, u tom smislu ako roditelji ne znaju šta da kažu, to nije razlog da dete prestane da dolazi na porodično okupljanje. Znači ne treba skrivati dete, slave, svadbe, ovi oni. Znači da se nastave da se rade te ritualne stvari koje se inače u porodici rade, to je jedna stvar. Čak iako to od strane deteta u stvari znači da mora da sačeka i da odćuti još neko vreme dok roditelji ne budu spremni da opet što je dete starije to će ono bolje razumeti da treba da pusti vreme. Vreme je jako važan faktor i za roditelje i za dete. U smislu kada saznamo neku izuzetno šokantnu informaciju i prođe vreme i svet se ne sruši, to nama ipak pomogne da tu shvatimo da ta informacija nije baš toliko šokantna i ne menja baš toliko sve na svetu. Za roditelje je u stvari jako važno da nastave kako da se uvere da je njihovo dete još uvek ono njihovo dete koje oni poznaju. Znači, seksualna orijentacija ne menja čitav identitet deteta, ne menja ni rodni identitet, čitav identitet deteta. On jako puno upliviše u druge aspekte života, ali to dete i dalje koje voli da igra fudbal ili šta god, crta, peva, igra igrice, sve jedno je, ali i dalje je to neka poznata osoba, nije sad skroz neka druga osoba.
Znači, to vreme i strpljenje je jako važno. Izuzetno je važno ostati u komunikaciji, pa makar ta komunikacija bila na površnom nivou, jer dok god postoji čak i površna komunikacija obostrana, dotle postoji mogućnost da se u jednom trenutku ona produbi. Prihvatiti svoje dijete. Svi smo svoje djecu prihvatili onog momenta kad ga je majka rodila, kad smo ga primili na ruke. Znači, prihvatio si svoje dijete. Ono što bih ja rekla, vrlo jednostavno. Samo volite svoju djecu. Slušajte svoju djecu. Ako kažem dajte slobodu u komunikaciji, da ne stvaramo neke strahove kod djece, da nam ne mogu reći stvari koje njih tišti na pravi način. Mislim, mi smo svi ljudi i svi samo žele da prežive ovaj život nekako i u tom životu samo želimo da volimo nekog pored sebe i da to bude okej. Mislim da je to bitno. Sad da dođe neki roditelj koji drami i odbacuje svoje dete i mislim, kako može da mu bude važnije šta misli komšija od njega, svog deteta. Strašne su te predrasude, stvarno jesu. Nije lako, mislim, sigurno im nije lako da prihvate. Treba i njih razumeti. To su jako... Mislim, treba i deca da razumeju svoje roditelje, ali jedni i drugi su nesrećni u suštini. To je baš problem. Ne znam šta bi im rekla, da moraju biti, da odluče i da stanu u svoje dete. Šta ima veze, šta komšija misli. To što će dijete biti lezbijka, gej, transgender, čitava lepeza seksualnih identiteta i rodnih identiteta koje zapravo ljudi nose u sebi, ne mijenja ni kulturu, ni običaje, ni odgoj, ni one osnovne postulate koje roditelj nastoji usaditi u svoje dijete. To su stvari koje zapravo treba biti prioritet. Blagostanje, sreća, pomoć, kada se ne može naći posao da roditelj kaže ne brini se, tu smo, učinit ćemo sve zajedno. Gubimo zapravo vrijeme ne prihvatajući jedne druge. Dragocjeno vrijeme, poročne vrijednosti, okolnosti koje ne možemo nikada vratiti ako smo u nekim propitivanjima, odbacivanjima, jer i roditelji, naši roditelja su možda imali očekivanja od njih i očekivali da će nešto ovako ili onako uraditi u životu, pa nisu i opet su svi sretni i zadovoljni. Jedna stvar koju svi morate dobro da zapamtite je da vaše dete nikad neće biti kao vi. I ne možete vi gurati svoje snove i želje o tome šta želite da budu vaša deca kada odrastu. Možda ona žele nešto drugačije. Samo dopustite vašem detetu da radi ono što ga raduje. Ako ste zbunjeni, ima puno online resursa koji mogu da pomognu i pruže podršku. Naučite, analizirajte i edukujte se. Ako podržavate dete potpuno, naravno da će dete da vas voli više, da ćete moći bolje da se povežete i da će dete moći da vam kaže kako se osjeća. U suprotnom, ako ne podržavate svoje dete, ono neće moći da izrazi kako se osjeća i ćuteće zauvek. A najbitnije je da je srećno. Pa otvorite 21. vek, otvorite volite svoju decu i volite svoju porodicu. Meni je to najbitnija stvar, bez obzira na sve šta drugi kaže i šta okolina nalaže. Onaj koji je spreman neka se bori, neka izađe javno, onaj koji nije ne mora. Čuvaj porodicu. Mislim da je to danas jako bitna stvar koju smo malo pogubili se svi. Uopšte u ovom životu suludom, brzom, ludom. Okrenite se porodici, okrenite se svojoj deci i čuvajte to što imate i negujte. Eto, to je nekako. Znam da je strašno. I znam da je veliko. Znam da šta god
roditelj želi najbolje za svoje dete, ostavi prostor sebi kao roditelj da možda naučiš nešto novo, da možda prihvatiš nešto novo, zato što strašno je samo ono što ne znaš. A kad ga onda saznaš, možda i ne bude tako strašno. I možda ne bude tako grozno i lošo i možda ne bude samo propaganda. Tvoje je dijete. To dijete samo želi da ga ti voliš. Ali onda kada vidiš, posle izvesnog vremena, vidiš da je tvoje dete sretno, što bi ja onda sam ja još sretnija. Ako je ona sretna, zadovoljna, ja sam još sretnija. Znam koliko je teško kada ti se svijet, vrijednosti i vjerovanja koje si nosio kroz čitav život počnu da se ruše pred očima. Mnogima je to prvi put da se suočavaju sa nečim što im nije poznato i zbog toga se ljutite i plašite. I ja sam bio tu. Baš tu na vašem mjestu. Ali moram vam reći da to što je vaše dijete drugačije od onog što ste zamislili ne znači da nije vrijedno vašeg napora. Potrebno je vrijeme i strpljenje da se oslobodite starih uvjerenja i strahova. Vaše dijete samo želi da bude voljeno i vjerujte mi, ljubav koju ćete dati svom djetetu bit će najljepši poklon koji ćete ikad moći da im pružite. I zato na ovom putovanju želim svima da vam poželim sretan put.